Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video, ljudi. Danas, kao što možete vidjeti, da vidite, igramo Block City Wars. Danas istražujemo Island. To nikad nismo istraživali, niti sam ja video, niti znam šta je. Znači, nisam ništa čuo o tome, pa hajde, možemo da počnemo, da vidimo šta se tu nalazi. To, evo, ja sam sad helikopterom, zašto je to neko ostrvo. Ovamo. Jel' ovo Island? Nije ovo sigurno. Aha, evo ga, tamo. I... Oho, pazi, mislio sam da će bude nešto gore. Okej, okay, znači, ima ljudi koji rokaju. Što oni mene prvi rokaju? Nije mi jasno. Ne, izlazi iz helikoptera. Izlazi iz heli... Čoveče, znači, umro sam. Okej, pa dobro samo... Ne. Okej, okay, znači tu nema ništa, tu su, ja mislim, avioni. Kao neko pusto ostrvo, samo sa tim ljudima. I, ne znam, brate, tu su srušeni avioni i... Brodovi, kao neki bermudski trougao, ali ostrvo. Dobro, da mogu da vozim ovaj brod? Mogu, naravno. Eto, idemo do drugih ostrva, da vidimo šta ima tamo. Okej. Šta je ovo, šta ima ovdje? Koliko, dobro. Otprilike nema ništa, samo ovo, a šta je to? Ne znam, stvarno. Čekaj, bacimo, ne. Ako... Bombu. A, gorim. A kako gorim, brate, kad sam u vodi? Aj mi to reći, znači ova igrica nije nemoguća. Uzmem kalaš, pa ako ga... Kalaš, pa ako ga pucam. Ništa, znači, ovo ne može ništa, tamo je neka jahtica. Pa, dobro, znači, nema ovdje ništa, zanimljivo. Tu ovaj... Kako se zove stavljeno, mozao. Svetionik, znači tu je svetionik i ništa više nema posebno, samo da li možemo, ne možemo da ulazimo ovu jahtu, 100% čim ima ovo da je spojeno. Da, znači, eto kako to izgleda, Island i to, a da, obavezno zapratite ekrane, kanale koje vam se pojave tu na ekranu, a to je bilo to što se tiče ove epizode, ja se nadam da ste uživali, ako jeste, obavezno ostavite like i zapratite me i...